Izbija loptu Veseli, prilika za kontru, nije uspeo na vreme da se oslobodi ove lopte Kalinić, stigao ga je Voroncević da napravi faul. Sada Nikola Kalinić pokazuje ovde jedan navijač CSKA ga izgleda uhvatio za ruku. Sada tu je Aziz Yildirim, predsednik Fenerbahča je skočio, a pored čini mi se i Sergej Kuščenko. Sada na višem nivou ovde nered na najvišem nivou. Evo vidite Aziza Yildirima tu levo od prvog čoveka Fenerbahča, sada se ne vidi gospodin Snačarima. Zaista. Svi su ovde ispred nas sada ustali. Da, evo jedna ozbiljna nervoza ovde. Ozbiljna nervoza, ustali su i ljudi iza nas. Samo da ne krenu preko nas na parket. Morat će Nikita Kurbanov da dođe i nas da čuva. Pošto je čuvao sve živo. Smiruje se polako, ovo se, ovo ne smiruje se. Au, ne smiruje se. Biće ovde fizičkog obračuna ukoliko Panov ne smiri. U centru pažnje i ceo incident je pokrenuo ovaj čovek koga vidite gore u majici CSKA. Evo da vidimo na usporenom snimku. Evo tog duela. Odgurnuo je malo Kalinića, ne toliko strašno, ali naravno ne sme to da se radi. Aha. Došao tu i Omer Onan da smiri stvari. Evo neočekivanih tenzija u finalu. Iskoristili su priliku da zatraže televizijski timeout, odnosno da proglase televizijski timeout.